pisanje, ali ono što je istina i što je činjenica jeste da je to pravna sramota. To je pravna sramota i Srbije, da vam kažem. Da neko ko je državljanin Srbije ima srpski pasoš, čami u zatvoru, istražno zatvoru već 11 godina. I da država Srbija ništa ne učini glasno, jasno da kaže gospodinu Bramercu, niste više dobrodošli u Beograd na bilo kakve sastanke sa gospodinom Ljajićem iz bilo kime, iz komiteta za saradnju, ne znam, odbora za saradnju s Haškim tribunalom, dok ne vidimo šta će biti sa gospodinom Šešeljom. Gospodina Šešelja možete da volite ili da mrzite. Možete se s njegovim programom slagati ili ne slagati. Možete ga smatrati genijem ili antigenijem. Ali on je državljan iz Srbije. On ima srpski pasoš. I država Srbija je dužna da stane u njegovu odbranu. Tako. Ne samo što će pomoći materijalno njegovu porodicu i tako dalje, nego što će uraditi na planu odnosa između službenog Beograda i Haškog tribunala, sve da im kaže ljudi ovo ovako ne ide. Gospodin Šešelj je pravni slučaj bez presedana. 11 godina da neko bude u istražnom zatvoru. To su 11 godina života. To je strašno. Ja sam osupnut, da vam kažem, i tužan kad vidim da država Srbija za svog državljana ne radi po tom pitanju ono što bi trebala da radi. Znate, gde je veličina jedne nacije i veličina jedne države? Kad zbog jednog državljana stanu iz njih. Velika Britanija je velika država i velika nacija. Zašto? Zato što je 1982. godine išla da ratuje protiv Argentine 11.000 km daleko zbog 1600 stanovnika Foklanda i 35.000 ovaca. Išli su da ratu. Pri tome nije bilo ni malo jednostavno. Britanci su u jednom trenutku u tom ratu na Foklandima bili u momentu da izgube. Izgubili su nekoliko bitnih ratnih brodova i tako dalje. Da im nisu Amerikanci malo pomogli satelitskim snimcima, pitanje je šta bi bilo. Ali su išli. I kraljica je poslala dva sina u taj rat. Jedan je bio čak pogođen, njegov helikopter bio pogođen iznad Foklanda. Znači, to je veličina jedne nacije. Ako Amerikanci su u Vijetnamskom ratu slali po desetine spasilačkih helikoptera da izvuku jednog pilota. Znači, ako država ne pokazuje na primeru da za svog državljana hoće da stane i da uradi sve što hoće, gubi se poverenje u tu državu. Mi možemo da pričamo šta god hoćemo. Možemo da pričamo i NOB-u. Možemo. Bitka za ranjenike i da li ostaviti, ne ostaviti i tako dalje. To je ono gde se dobija ili se gubi poverenje građana. Srbija, kada je u pitanju Šešelj, nije uradila ono što je kao svaka druga pravna država morala da uradi. A to je da ovima u Haškom tribunalu, koji su jednostavno posebna pravna priča za sebe, to će vam reći svaki pravnik i svaki advokat, da država Srbija, gospodi iz Haškog tribunala, ukaže da ovo što se dešava oko Šešelja je pravni skandal. Dobro.